U studiju koleginica Branka Rodić. Branka, dobro jutro. Namaštamo se, je li tako? Tako je, dolaziš radijskog programa. Pre svega najavljujemo večeras u 21. Lep jubilej i 200. 200. izdanje emisije Kultura u 21. Čestitke pre svega i tebi i koleginicama i svima koji radite ovu zanimljivu emisiju. Počelo je davno. Pa počelo je kada je počela naša televizija. Da, to je prva emisija na televiziji, mi to s ponosom ističemo. Bila je zaista prva i počela je kao da li će se zvati Petkom u 21, pa to je već upotrebljen naslov i tako dalje, a kultura je ono što zaista sadrže te emisije, pa onda da time obuhvatimo ono što će biti u toj emisiji i Kultura 21. Međutim, vrlo su gledali naše reprize nedeljom u 17, barem ja recimo, mnogo češće gledam nedeljom u 17 i moji poznanici i prijatelji i ponedeljkom u 15 časova i onda se stigne da se vidi sve ono što smo uradili. Emisije znaju oni koji gledaju kolažnog tipa. To znači da nastojimo da obuhvatimo, radimo uglavnom naš četiri, dobrodošli su kao saradnici sve naše kolege. Radimo je iz nedelje u nedelju tako što beležimo pre svega lokalne događaje, odnosno događaje na lokalu i uglavnom naše ovde umetnike, stvaraoce, kulturne radnike, kako se to kaže, i naravno gostovanje. I onda je taj koncept i omogućio tako dugo da traje iz nedelje u nedelju, da je stalno nova, retko kada leti nešto repriziramo ili ne znam, ponavljamo, ali nikada celu emisiju, možda to bude neki naš izbor, ali uvijek ima i nekih događaja i leti ili mi pozovemo nekoga koga nismo stigli tokom godine pa ga izvučemo kao u nekom intervju i tako dalje. I čini mi se da smo uspeli da afirmišemo naše stvaraoce odavde i da pokažemo da ova sredina, to kad kažemo ova sredina, to je cela opština Stara Pazova, ima šta da ponudi i interesantno je da opstaju na više scena, recimo pozorišta su nam sada posebno oživala, amaterska pozorišna društva pri kulturno-umetničkim društvama ili van toga, i Stara Pazova i Nova Pazova i u Banovcima, da postoje sada i dečije predstave koje su vrlo posjećene. Mi smo juče snimali ovu 200. emisiju koja je večeras u 21. i govorili smo otprilike onako po oblastima koje pratimo i po dešavanjima u opštini, pa smo pomenuli recimo to što sam sada rekla o pozorištu. Rekli smo da je vrlo zanimljivo i oživljavanje srednjoškolske scene, odnosno gimnazijske pozorišne dramske sekcije, koja je onako za neke iznenađujuće dobra, u kontinuitetu odlična poslednjih recimo 4-5 godina, čak ima i studenata koji su dobri na dramskim umetnostima, što u Beogradu, što u Novom Sadu. Imamo sjajnih muzičara. Muzika ovde dobija neko mesto i čini mi se da osnovno obrazovanje muzičko isto postaje nešto što je trebalo od uvek da bude u Staroj Pazovi zastupljeno kao opštini, a sada stvarno jeste, budući da imamo muzičku školu ovde isto rendolenje muzičke škole u Rumi u Staroj Pazovi, imamo muzičku školu u Vojki, imamo muzičku školu u Novoj Pazovi. Doduše nekako u začetku, ali ide. Ima folklor, to je bilo i jeste i razrasta i to je masovno i o tome ne treba nešto mnogo pričati. Imamo likovnih umetnika mnogo i udruženja također na recimo ova tri punkta ili više, i Vojka i Nova Pazova i Banovci i Stara Pazova i Golubinačka kolonija. Tako da ima toga ovde, ima šta da se izvuče i pokaže, mada ponekad jel da je oseka nekih događaja, imamo i gostovanja, mogli bismo da imamo neke možda kvalitetnije pozorišne predstave u gostima, ali to je onda sve skopčano s novcem i tako dalje. U 200. govorimo o tome i nadamo se, naravno izražavamo veliku nadu da ćemo mi nastaviti to da radimo, budući da su okolnosti takve kakve su, imamo i u vestima danas i šta će biti na skupštini opštine i tako dalje. I eto, to ćete videti malo nešto večeras i naravno nove priloge. Da opravdam to što sam rekla, da mi uvek nastavimo da pokažemo i ono što je u našoj sredini aktuelno, ima aktuelnosti, osim što recimo kreću vidovdanski susreti, osim što su tamburaši, naši tamburaši, kako sam ja to rekla, na Tamburica Festu u Novom Sadu, ima i drugih dešavanja koje su od prošle nedelje i najavljujemo i ovu. I to je sadržaj 200. emisije. Lepo, večeras su 21 sat. Da ponovimo, večeras su 21, u nedelju 17. Jel preko leta pauza? Nema pauze, sam ti rekla, nema pauze. Mi idemo u kontinuitetu iz nedelje u nedelju svakog petka. Svaka čast. Hvala lepo što si bila gošća jutarnjeg programa. Pozdravljamo koleginice, budite tako pametne, budite tako sveže, raspoložene i pravite nam lepe priloge da uživamo, kako smo rekli, repriza. U 17 časova nedeljom, to je, čini mi se, vrlo zgodan termin, i ponedeljkom od 15 ko može gledati. Dobro, hvala lepo. Molim.